Pripremila sam 500 g belog pasulja kojeg sam očistila i oprala. Sada ću sipati vodu da prekrije pasulj. Uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, kuvat ću pasulj 5 minuta. Pasulj se kuvao 5 minuta i sada ću prosuti vodu u kojoj se kuvao. Sipat ću 2 litre čiste vode. Uključujem šporet i kuvat ću pasulj do gotovosti. Koliko će se kuvati pasulj, zavisi sve do pasulja. Otprilike 45 minuta. I evo nakon 40 minuta pasulj je kuvan. Evo kako treba da izgleda. Vodite računa samo kada kuvate da vam se zrno ne raspadne. I sada idemo dalje sa receptom. Sada ću iseckati 2 praziluka i 3 veće glavice luka. Iseckala sam luk i praziluk i sad ću iseckati 4 češnja belog luka. Iseckala sam beli luk, u jedan dublji tiganj sipat ću 100 ml ulja i sačekat ću da se ulje zagreje. Na zagrejano ulje dodajem luk i praziluk. Dodajem i beli luk i sve pršim dok luk ne omekša. Evo luk se propržio i omekšao i sad ćemo ga začiniti. Dodat ću kašičicu soli. Dodat ću kašičicu bibera. 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike. Kašičicu suvog organskog začina, dodat ću 3 lista lovora i sve ću to promešati. Skuvani pasulj dodajem na luk, ovako koristite ovu rupičastu kašiku, da možete da sipate pasulj i da odvojite od ove vode. Vodu nemojte bacati, treba će nam za kasnije. Pa ću sve ovo polako promešati. Glinenu posudu premazat ću sa malo ulja, ovako dno. Vi koristite posudu koja može da ide u rernu. I sada pasulj preručujem u činiju. Pasulj ću zaliti sa vodom u kojoj se kuvao. Sipajte vodu da prekrije pasulj. Sad kad smo dodali vodu u kojoj se pasulj kuvao, vi probajte na ukus i posolite ako treba. Ja sam probala i dodat ću još pola kašičice soli. I malo ću promešati. Poklopit ću i odnosim u rernu na 200 stepeni da se zapeče 30 minuta.
Ako koristite glinenu posudu, obavezno stavljajte u hladnu rernu. I evo nakon 30 minuta u rerni kako izgleda naš pasulj. Otklopit ću i vraćam u rernu da se zapeče još 15 minuta na 200 stepeni. I evo naš posni pasulj zapečen u rerni je gotov i sada ćemo ga poslužiti. I evo pogledajte kako izgleda naš pasulj. Vidite kako je mekan, fantastičnog je ukusa. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!